Fraxa. Tell me like a Hellcat. I pozdrav da došli novi klip. Danas radimo, znači ljudi, reakciju na stare objave na Facebooku. Ljudi, znači Kemal kaj ti se prospuo, ti kaj je dijete zaostalo, retardirano, evo ti kaj sebi mater sad. Ljudi, znači svako se prospuo, Kemal ti nije glume, ti kaj je bio profesionalac. Magnet za žene. Ne ži! Stari Facebook, ne znam ja kako bi ja njega reportao da to se izbušu gledat, pa mogu sramota ba za oči i za dušu i za to. Prvo, znači, poslodavac čak radi u Bayern Minhenu, ne želi ti kaj mali, kaže Jurgen Klopp, ne želi to da postoji. Poslodavac znači radi mi u Call of Duty-u, gdje te više ima škole nego zanata. What the fuck. Školovanje ju, ma da ti pusti to, ba hajde jebot. Kaže, igraš poker, ne želi. Forever alone. No, je da. Baš u pičku materu, ba kakvi forever alone. Moj ba, imam žena koliko i para. 0, moj jaba. Sad 8. mart svima ženskog spola, eto vidite, ja sam ovdje krenuo balart, ali jebi ga ljudi, bio prestup, eto, imao 10 lajkova, neki je iz pičke materne, odakle su, jebi ga. Like i ovi su 140 lajka. What the fuck? 140 lajka. What the fuck? Opa, vidi, to nema na Facebooku 143 lajka. Jebo man. Kad smo ljudi kod socijalnih mreža, obvezno znači subscribeujte se i lajkujte video i odite na moj Instagram, možete zapravo tamo ako želite, ali obavezno vi subscribeujte, lajkati je beš Instagram ba. Ja samo za žene, ma ja, uvijek je malo kaj gumiš muslimane, evo ti mater jučer spio pivo, ne sjedi ja ne pijem, ma jaba. Ima li koji djevojka da je samo jedan momak dovoljan, znači, evo ti kaj sebi mater, ti škema, tebe neko sjebo i ti sad znaš, ti si nešto, neki momak nešto. Joj, što me nama mozak. Kada bi čovjek mogao kupiti sreću, sigurno bi izabrao preveliku. Ovdje se misli fini kond fini kudus, a ja. Vidi ovdje imamo 200. Ja sam neki koji 100 lajker, ovdje 100% ovo ne može biti tako. Vidi kakav sam ovdje sam imao prezuru. Evo mater, ovo je, sastavljaju se savjet. Ovo ti kaj sebi mater, isti si. Ja. Šta je ovo? Čuj se plašće neko. Šta je ba ovo? Šta je ba ovo? Šta je ovo? Željko Bebek na aparatima, infuzija i dijaliza bubrega. Šta reče? To više nisi ti, a ni ja. Svaka čast za ovu curu objasnila je sve. Lišćale, zjebavaš djevojke, idiote, zamisli da tvojih čerka stoje pred tobom i plače zato što je zjebava momak. Ajde. Evo odgovor, sam odgovor zbog koji inteligentni ljudi teže pronalaze ljubav. Ljudi, ja se sjećam se matanjem ovi izjebanci, ovi statusa. Ja sam ljudi nekom curom pisao, 100%, znači, i sjećam se, mislim ne sjećam se koja cura, ali sjećam se da je to tako nešto bilo. I neka mene sjebala, eto vidite čovjek uradi, vidiš, eto. Moram ljudi tu je stavca, evo vidite mu ovdje sam fini mir slipač, pa jebo ja majku, viđaj me. Sutra u 12 sati ćeš dobiti poruku samo od onih kojima značiš. Znači ja bez poruke. Mamušu jebu. Pozdrav za cure koje je slobodna, imam vas takvi, slušaj ovo. Znači ja nikad, znači ljudi, ja ne okolišim, ja nisam takav tip osobe. Ja ti kažem odmah, jebu, molim te i ona kaže ja tebe i mi idemo zajedno, živimo sretno i tako to. Odmah tako, ti ako ne još, jer ona bo tvoj problem, o jaba, slušaj. Ja i donjeceta bi bili lijep par. Mamo je ovdje pršći, koja je ovo ovdje, Amela, vidi ženske. Sad da vidim koja je, ružna. Baš. Amela XD, joj. Ramela. Haha. Logično, nikad. What the fuck?
ne znam ja koja je ovo ljudi, Bogom ja ne znam mater, ne znam džamije ba. Ubila se me bez dana kazne. Ovo je reći, moja majku, pa ja ne znam šta sam radio svoj život, pa ja nemam pojma. Srbi me, čarapa me Srbi, ljudi moji, šta vam jebem. Doček nove godine, ja sam mlad negdje odbio nekoj depresiji, ne znam ja kako umre ovaj dječji mozak radi. Mislim da dječji 4-5 godina, ali opet bio sam mlađi, ne znam kako me to radilo moja jaba. Ja bi da me neko voli. Kaj ma, ti skaj ružan kukurec, a ružan si kaže kukurec, ko neka stvar, kaže, tebe niko neće ne voliti. Kaj umri, kaj da Bog da umro ti meni, kaže odmah. Kaj da Bog da umro, kaj nikad djeteta ne dobio. Baš u pičku maternu, jebio vas. Da se u školi ocjenjuje izgled, ja u školu nikad ne bi završio. Vidite ljudi, pa jebo mater, ja ovo bio psihopata neke, šta mi jeba? Pa vidi, baš sam bio fin ko slika, da me neko iz ukode izudirao, ovo je ljudi od gaminga. To mi je hrvno sad zbog ovoga YouTube-a podrečnjaca, znači ko flaša pivska, ne izvini. Nema me ništa protiv plavuša, ali crnkanca, ljudi, ovo je istina, znači, gledajte, malo se sam promijenilo. Nema me ništa protiv plavuša, ali crnka je crnka, naravno, brate moj, tu moraš, znači, odmah to ti je kod znači planeta, dvije planete, ko planeta, znači voda i zemlja, to ti tako to različito, znači razlikuju se, ali, malo se promijenilo, sad poredi plavuše i crnke, sad treba samo naći ili plavušu ili crnku. Da je malo mučnuta, mislim da nije mučnuta, da je pametna, jebem ti ba, tako tu. Hej ti curo što gledaš ovaj status, ja mi se. Znajte, volim i mislim o nama. Elitni Andrej, to ne postoji. Neće, kad cura piše stavce po Facebooku da ne može dobiti 2 matematike, a u stvarnosti ima 5. Kako sam ga slavim s ćemo reci, zato ga slavim s ćemo reci. Evo moja pogled, ovo će biti završavanje. Ona, ćao dragi, on, jao kako se dugo čekao, ona, dodem, on, jezik presekao, daleko bilo, naravno da ne. Ona, voliš li me, on, u svako doba dana i noći, ona, da li si me ovarao, on, naravno da ne, sreće moja, ona, hoćemo sve nešto ostane, da. Šta je ona, vjerube moja, sad počitaj tekst sa kraja početka, ha ha ha. Ljubav moja, da, hoćemo sve nešto zajedno, naravno da ne, sreće moja. Ja mislim da ovdje gotovo, znači ovo što smo gledali smo, znači više ovo ne mogu gledati, meni muka, počela mi neka muka, ali još mekero ne moja. Joj, ne znam je li ušli sebe sa šakom ili odmah, koji mene sram izbostao ovaj video. Ne čekaj, vidit će se klipa. Like i botnem tako sli mi lijepo, aj jebem ti pa bocanjšte šakom, bot ti sve svaš šta si radio. Ljudi, ako vam se svidio klip, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo do idućeg klipa. Ovo su bilo znači malo reakcije ljudi, sad ću vam reći koliko je sati, 10 sati. 2 sata, 1.30, znači 1.30, ne 2 sata. Ovo ljudi, pola 2 je, ja snimam video, treba ga sad redovati, treba ga sad da se objavljiva, svega toga. Ovo će video izaći tamo oko 9.10, uglavnom to 9.10, izaći prakutan, ne znam kad izađe, nema meni ti, haj. Ljudi, ako se vidio klip, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo do sljedećeg klipa, tada velik pozdrav. Ma jaba.